Marijane, dame uvek imaju prednost, ali evo, lepa recite. Pa jedno i drugo se lepo oblačite, ali mislim to ne treba da se meri. Žensko, muško, bravo, kako se oblači. Marijane. Sad zavisi u kom se društvu krećete. Možda mi ti izgledaš bolje obučeno za gradske prilike, ali što se tiče ovih mojih ruralnih prilika, gospođa izgleda veoma vredno. Veoma vredno, dakle, po odeći se poznaje ko više radi. Tako je. Ona je radila pa se oznojila i zato je sad ovako, pa jer je malo vrućina. Namučila se. Namučila se. Pocepala je farmerke. Pocepala farmerke i jer je kopala, pretpostavljam. Pa najverovatnije.